Pripremili danas čak 4000 čokoladnih pisanica. Kao što je Kristina rekla, molim vas za fair play. Zaista nije važno pobijediti. Bitno je da djeca uče od malih nogu kako se to pošteno radi i kako se to pošteno živi, na koji način. 4000 čokoladnih pisanica je zaista jako puno, tako da svi će sigurno dobiti barem po jednu. Jer dolaze naši moto zečevi, članovi Google Light City Rider, tako da bit će pisanica, bit će čokoladnih bombona, bit će za svak, za svu djecu. Ajde, Damir, otašku metri malo. Pa vas molim da se svi sada zadržite u parku, jer on je imao još jako puno čokoladnih bombona za sve vas. Evo ga, ko ima pisanice, prijavite se ovdje, prebrojat ćemo ih. A svi oni koji nemaju, dobit će ih od Mota Zečeva. Znači, malo strpljenja, budite ljudi strpljivi, djeca, pričekajte. Neće biti u redu, neće biti u redu. Ko se izgubio, čekamo vas, dođite ovdje.